Došli smo tu na vrh, sad će da vam objasni čovjek par situacija. Evo nas na vrhu promenade. Došli smo u restoran gde smo se Bibi i ja u stvari upoznali, tu smo počeli da se družimo. Ja sam živeo u jednoj od ovih zgrada. Živio! I onda sam ovde trenirao u ovom ovoj teretani. Tako je. Kao što vidite, i ovde smo jeli. Tu sam jeo posle teretane, tu imaš kao neki popust 20% ako si u teretani. Sad, ja bih da se obgladim s tobom, ako mogu da uradim tipa koliko ruskih zgibova da ti častiš? Pet. Pet? Daj, borac, pa ne možeš, pa zato reci. Dva ruska zgiba, ljudi, ako uradi dva ruska zgiba, svakako lupite like zbog tih dva ruska zgiba. Lupite like. Ali ja ću sve jedno častiti, tako da... I subscribe. I subscribe, obavezno, subscribeujte se, ide emisija svake nedelje, lupite like, ali prvo ide malo ovaj intro napolju, onda ćemo da idemo da pređemo na klopu. Graži, koliko ja propadanja da uradim? Čakaj. Ajde ti prvi. Ljudi, ajde da vidimo. Znači, ako dva uradi, pobedio. Nemoj se veš bubicu. Dobro, pola. Klize mi ove kurce. Ne veze. Dobro, jedan. Bravo. Bravo. Jebote, ali je teško. Koliko ja moram propadanja da bi ti častio? Čekaj da legnem malo. Gledajte sad ljudi propade. Gledaj sad, ako... Ne je propadanja! Nego moraš da se popraš u skobac. Da. Jovča će ovo gledati i ubit će te. Pa ja ne mogu ni ovo da uradim. Ovo uradim. Ajde da provamo ovo sa ovom prvom. Možeš to da uradiš. Ne mogu, nisam trenirao 3 godine. Ljudi, obavezno pišite gdje idemo u sljedeće gradove da radimo zgibove. Jedne stranu, mislim, gledajte sad. Bukvalno. Mora nešto. Mora debeli malo da trenira ako će da. Upa. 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 Polo mi rame, ja mislim. Ajde sad, ovo. Ne mogu, ja ne znam kako to. Ne mogu, boli me, sve me boli. Da, probam ja, može. Inače, ljudi, mi treniramo svaki dan, ali ćemo tek... Ovo je mnogo teže nego što izgleda. Pod upalom smo zagrejani i to sve i gladi. Ovo je mnogo teže nego što izgleda. Bez energije. Drži. Ajde. Ti ovo ako uspeš, ja sam... Bobi. Ne seri, ne seri, nisam... Da, da, ja probam. Nemoj me jebati. Ja je i u plaću. Šta, kako je najbolja taktika? Da, vučeš. Možeš, možeš. Ajde, voci! Jače! A mogu bi sigurno, ali sam u ovim patikama. Mogu bi. Mogu bi sigurno, ljudi, ne mogu, nisam stavio potkošu. A ja u ovim patikama udar na državu obavio. A da, imamo iste patike. Mislim, ovo mi je ljudi poklonio Branko Cokulice. Ide gas. Mislim, lepe su, ono. Ide gas. Ogladili smo, idemo da jedemo još jednom. Zašto je bitan ovaj restoran? Zato što smo mi tu prvi put i upoznali, jeli, blejali, smišljali planove kako da dođemo do ovoga što sad radimo. Vi ste zaslužni za sve ovo. Vi što nas, da kažem, podržavate, što mi konzumiramo hranu. Ništa, ljudi, idemo u restoran da upite lajku. Ostanite tu uz video. Pustili su me nekim čudom da dođem ovdje iza Šanka. Ne mogu da nađem još kasu. Gledamo... Izvini, brate, jel priča srpski? What language do you speak? English. English? Just English. Do you speak German or French? English. Only English. Okay, nice. Can you tell us a little bit about making sushi? What's the most important thing? Jel možemo da ga odlučimo? Can I mic you, please? Do you want a mic so we can hear you? Hear you? Okay. What's your name? Paolo. Paolo. Paolo Costa, ey! Normal, normal. Znači, ljudi, ja sam došao ovdje sad iza, probat ću, znači to mnogo pljujem kad pričam da ne pljujem ovdje. Znači, odavde ću da pričam. Ovdje smo sa Paolom. Paolo je, where are you from, Paolo? Philippines. From the Philippines. Do people from the Philippines make better sushi from... Excuse me, me speak Japanese. Tang, sing, tang, tang, tang. Siling, pareng, pareng. Nemoj ga, nemoj ga, vrati. Sorry, I'm the nice guy here. Znači, ljudi, ovako izgleda to kad poručite. Iskreno, nisam nikad video nešto što izgleda zdravije i bolje. Je li ovo ikra? Is this ikra, caviar? Caviar, yeah. Do you have black caviar? We don't have right here. No, not right now. It's too expensive. So can you tell me what's the most important thing when making sushi? Keep the area clean. Keep clean? Yeah. And so hygiene. Hygiene and make it fresh all the time. Make it fresh all the time. Yeah. That's what I heard. Yeah. Could we just see what you're doing now? Sad ćemo da vidimo kako će jednu rolnicu napraviti. Idemo. I'm doing cheese roll. Znači, ljudi, ovo je rolnica koju smo mi naručili. Šta si ti penješ, majmune? A ja ovdje idem došao. Ovdje pravimo, this is seaweed, ovo je morska trava, seaweed. Seaweed. And this is?
Gamburi. Gamburi. Oh, nice. Avocado. I don't know how to say gamburi in English. Shrimp. Shrimp. Inače, ljudi, ja ne volim shrimp, ne volim gambore, ali kad jedem ovdje nekako, sve mi se nekako umeša lepo, pa ono... Naprimjer, ja ne volim džigericu, ali oni ražnjići, kad mi naručimo neki roštilj, snimit ćemo i to, kad naručimo roštilj i stave neku džigericu unutra u ražnjiće, brate, kida. Paolo. Paolo Costa ovdje će da nam napravi. When you're making my sushi, please make it better than everybody else, okay? I'll make better whoever eating. Okay, Paolo, thank you so much. You are really nice and you're a really good chef. Thank and you. I'm really thankful for you for making our food, okay? And sorry for our friend. It's okay. Thank you so much. Thank you. Can I take my mic back? Thank you so much. I'm gonna make sure you get a raise, okay? Raise. Money. Dogovorili smo se sad da ćemo naručiti da jedemo neki sushi. Logično, ovo je inače nismo ni predstavili. Nalazimo se u sushi restoranu Enter. Nalazi se na vrhu promenade, ostavit ćemo ovdje koordinate koga zanima, ali ovo je prva emisija i bitna iz razloga što smo se mi upoznali ovdje, ali svakako ovo je jako dobar restoran. Jako dobar. Što se tiče sušija, tako jel da. Jel meni radi ovo? Što se tiče sušija, nisam nigde probao bolji. Tako je. Jedino možda kad smo bili, ono kad smo bili u Koreji. Da. A niko ni ne zna u stvari da sam ja isto bio u Koreji, ali imam sam neke obaveze. Šime ili obaveze. Hajden tips and tricks. Lupite ljudi like obavezno. I sad ćemo čekati. Subscribe. Hoćemo piti, ima neko, odakle je sushi zapravo? Sushi je iz, čini mi se iz Makedonije. Dajte nam, molim se. Nismo još uvijek naručili i sad smo sjeli, malo smo se ispričali i tako dalje. Inače, ja ću na kraju da pokušam, zato što imam ovu moju karticu, kao što vidite, ima da mi daju 20% popusta zbog ove kartice koja ne važi više. Da, inače, to ne važi više? Ne važi. Kad ideš u ovu, kad ideš u ovu teretanu, onda imaš 20% popusta. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vama isto. Hvala. Uzem. Hvala, ona je na dijeti, ona neće. Inače, da znate, gospodin je mene usluživao, kako se kaže? Pa i mene isto. I njega isto. Jel se sjećaš kad smo prvi put bili možda? A da, baš se sjećam, baš njega briga za nas. Recite nam, šta ima ovdje dobro? A znam da je sve dobro, ovdje je najbolji sushi ikada, bukvalo. Ali ima i drugo jelo. Koje je drugo jelo? A da, ja sam uglavnom... Ima i glavna jela i obrok salate. Crispy sushi svakako. Dobro. Da. Cheese roll. Aj ti, ja ću njemu da preporučim. On je ljudi stalno s devojkom išao na sushi, tako da on zna. Može cheese roll. Može spicy maguro. Pa dosta nam je bre, šta će misliš, nam? A? Pa dosta nam je ova dva. Neki desert da uzmemo i to. Čekaj. Snimit ćemo jedan. Koji su najbolji ovdje od ovih? Premium. Od premium. Pa premium, to što ste uzeli, zaista ste lepo. Hvala. Ovaj bravo. Momak troši može, tako. Moj džep. Pa, te tri. I to je to. I može i onaj, ali znate šta, jer da li možete da napravite neki specijalan paket da bude svega pomalo, ali da ne bude ono kao tri one velike palete? Jasno, može tako da ne. Znači svega pomalo na jednoj paleti, na dve palete. Aj uzmemo i onaj sladak. I onaj sladak za kraj. Da, to je to. Znači ima slatki sushi ovdje koji je sa nutelom, bananom, tako nešto. Sa pirinčem, jako dobro. I sa pirinčem, jako dobro. I to je bilo to. Može... Ja ću sprite. Meni voda. To je to. Ona vodu pije, ona je na režimu danas. Na režimu. I to je bilo to. Molim lijepo. Hvala na ovom. Može, slobodan. Evo, izvolite. Hvala. Si već teo da ukradeš jelovnik, a? Inače, ljudi, sad je februar, mi smo ovdje bili leti i leti je otvorena ova terasa i onda vamo treniraju ribi, mislim, žene neke treniraju, a mi razgledamo slučajno. Homo sapiens i žensko porekla. Ume pogled da skrene ponekad, ali da, lepo je ovdje sunce. Ovdje uzmeš, jedeš, brate, i ljudi treniraju ovdje kao ludi. Znači, bukvalno ovdje treniraju ljudi, a ti dođeš ono... Ali znaš šta je fora što? Ovo nije junk food, ja mislim. Nije junk food. Ovo je baš... Sušti je najzdravija hrana, buras. Pirinac, riba, povrće. Zato su oni ovo napravili pored i imaš ovaj deal kao ako treniraš, možeš 20% upustiti. Da. 20%? Pa to je mene spasilo, ljudi. Ja sam spašen, druže. Ja sam dužan. E, aj lepo. Slušajte, ljudi. Htio bih samo da vam kažem, nadam se da ćete uživati u ovom serijalu koji snimamo i nadam se da ćete ga podržati lajkom, subscribe-om, zapravite Branka na Instagramu. I na TikToku. Ne morate i očekujte ovaj serijal jednom do 5 puta nedeljno. I gledajte streamove gdje ćemo Bibi i ja biti. Na YouTube kanalu Branko Jovanović. Da znate, prva emisija zvanično, ostavite like,
Inače, hteo bih samo da se izviniš publici za prošlu emisiju gde si bio bezobrazan jako, gde si dobio komentare, ovakav drug ti ne treba i tako dalje. Izvinjavam se stvarno publici što sam bio malo bezobrazan i tako dalje, šalim se, boli me kurac bre, dođite svi, mogu sve da vas ubijem druže, jel vi to razumete? Lupite like. Mogu da vam jebim kevu svima, inače, ljudi, razumeš, jako puno osoba, isto veče. Čekaj. Jako smo gladi, nismo jeli ništa, a već ništa nismo jeli ceo dan, a bili smo inače u pečenjeri kod Relje Popovića. Pozdrav za Relju Popovića. I još... za Rexonu. Htio bih da kažem da žurim u kući u Beograd, zato što se dešava jedna velika stvar. Dešava se jedna velika, velika stvar. Ali vi ćete vidjeti na kanalu, odnosno na streamu, tako da ste... Vidjet ćete na kanalu, na mom streamu, Branko Jovanović, i vidjet ćete naravno neki sadržaj iz... Koji do sad nije viđen. Koji... Ma, niste spremni, niste spremni. I te priče. Ovo nije viđeno, da. A hvala vama, vi ste zaslužili. Vi ste zaslužili za ovo što mi, da kažem, konzumiramo. A ja nisam jeo sushi, jedno, od tada. Ja nisam od tada. Bukvalno od tada, jednom sam jeo sa Metom. Veliki pozdrav za Metu. Fun fact je da ja već imam klip ovde. U Enteru, pogledajte ovaj video, znači potrošio sam za 5000 dinara, sam platio sushi i ja sam samo naručio preko dostave, nisam ni znao da je ovo. I ono, gledam Enter i to je to. I baš je na thumbnailu, tako da ja već imam video odavde, ali posebna je priča zašto smo se ovde, on i ja upoznali, krećemo nešto novo, tako da, ali svakako šta, ljudi, dobra hrana. Ja inače, roll the clip, sam sa Marijom isprobavao sushi po tri neke cene. Znači kao najjeftiniji, srednji i najskuplji. Da. Sa pravim Japancem, Nokijem, pozdrav za Nokija. Šta ja pozdravljam? Ali ovde isto rade Japanci. Da, ovde isto rade Japanci, ali ja sam tamo isprobavao sushi i nekako ovde mi je najbolji. Zašto ima taj neki crispy. Oni naprave ovde neku, imaju inovacije, zato što imaš kao cheese sushi, imaš crispy sushi. To je novi jelovnik neki, mislim. Ja sam zato hteo sve da naručio. Cheese sam naručio. Znači, sir topljeni preko. Brate. Pa neću ja zdravo da je, ali to je premium selekcija, to je verovatno... Šalji račun i šalji fakturu. I šalji ti fakture. I da, htio bih reći da će ovo biti jedna divna pustolovina epizoda. Očekujem jedno 150 epizoda da snimam, do kraja godine. Da, ovo je jedina epizoda i to je to. Oni neće ni daći. Popio se. Popilo se, inače s mama. Kralju moj, kralju moj. Ne znam šta bih vam rekao, mislim, Branko ne voli toliko Novi Sad. Ja ne volim uopšte, ne, nisam volio Novi Sad dok sam živeo ovde. E, volio sam ga samo zbog nje. Živio! Ja volim Novi Sad samo zbog jedne devojke i... Samo ljubav jedna. Da znaš da mi nedostaješ i da ćeš uvek... Istina, ljudi. I da znaš da ćeš uvek biti jedina za mene i da me ne interesuje ni jedno drugo, jel ti jasno? Da, ljudi, ovaj video nema nikakve veze ni sa hranom, ni misleći. Nego samo da mi se vrati bivša. Da, inače, obojeće smo živjeli ovde, ali sad smo u Beogradu, tako da sledeće emisije planiramo da idemo od širom sveta. Planiramo da odemo do Dubaja da snijemo, to nam je jedna da, idemo od Dubaja najbitnijih i najskorijih destinacija, tako da ne znam, vidjet ćemo, čekamo hranu. Pa se vraćamo kad dođe hrana, snimit ću vam sve lepo vidjeti. Vidjet ćete kako se hrana zapravo sprema. Evo ako ljudi stižu nam ove aparature, šta je ovo, možete slobodno. E, stigli su nam i štopići sa, jel znaš da koristiš, jel? Znam. A, okej. Hvala lepo. Znači ovo je, tu sipamo sake, jel? Da, tu sipate. Sve? Manje slano, jače slano. E, ovo je? Manje slano. Aha, manje slano. Manje slano. Znači, ja sam učio od mog drugara Japanca, original, da se sve stvari dodaju i uzimaju sa dve ruke, da je to kod njih tako kulturno, znaš? Nisam to znao. Znači, kada dodaješ nekome, ja ću sada ti dodam, a ti ćeš sebi sipati, uzimaš sa dve ruke, nakloniš se malo, ne moraš da se nakloniš, ali ono, tako se pozdravljaju, ne pipaju se rukama, mnogo su kao čisti ljudi i tako dalje. Kad im budem još jednu bombu bacio tamo. Gospodo, malo stižem šta ste bili. Hvala. Ceo dan ništa nisam jeo, bili smo u pečenjari, nismo jeli pečenje da bi jeli sushi. Nadam se da će dobar biti, inače ide atomska bomba ovde ovako, da pošaljemo poruku ovima opet. Ovo ne sme da uđe. Inače... Ma nićemo atomsku, običnu granatu ubacimo. Ono iz Podvorice. Ispod... Inače, napolju je, boga mi, jako hladno, a ljudi kao treniraju nešto, se to mrze, brate, ne bi ovo radio nikad. Znači, samo udri i cepaj sushi. Ajde, gladan sam. Ajde, druže, ja sam gladan. Šta rade ovi u Japanu kad druže, su ja gladni? Alo, gladan sam, inače, gladan. Znaš šta, ja sam od uvijek volio da bildam, ali više volim sushi nego da bildam. Ljudi, mi volimo sushi više nego... Da, inače, ja sam počeo da treniram pre 5 dana i napravio sam pauzu od 5 dana.
Zašto imamo upad? Lepo, lepo. Mogu da vas pitam nešto? Može, izvoli. Ili jedete suši ili sprsti? Sa ustima. Sa ustima. Suši ili sprsti? Znaš kako kruševljani kažu? Pilav, japanski pilav. Ovo je sranje, brate. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Amatori, to ti soja sos. Da, kako je ovo suši, brate, u tečnom stanju? Šta radimo ovdje da pijem, brate? To je soja sos gde umačeš. Šta? Sušiku. Sad će dođi. Suši samo stavim ovdje unutra. Ovako umačeš. Je li ovo suši? Nije, brate, to je soja sos. Kako nije? Evo, staći suši. Pa je li ovo suši restoran? Nije, to je soja sos, brate. Gledaj sad ovo, gledaj sad. Nemoj, brate, prosući. Gledaj majstora, gledaj majstora. Nemoj, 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 nemoj. Gledaj majstora. Nemoj, gledaj majstora. A ja kao, gledaj majstora, gledaj majstora. A kao ja sam pijen. Nemoj majstore. A kao ja sam pijen. Sačekaj, brate, dobit ćeš, nemoj me pivo. A dobit ćeš, i onaj, kak zove, ono, onaj ljuto kao, znaš ko. Ljudi, ovo je sušenje uopće nije dobar. Kako je ovo sušenje? Izvinite. To je sušenje. Može, može, slobodno. Ajde, nemoj se sušenje. Majstore, kako je ovo sušenje? Ovo mi se uopšte ne sviđa. Kako vam se sviđa kad je bezukusno? Bezukusno sam sušenje. Sad ti je ono ukusno. Aaa, ajde da vidimo. Ovo je final test. Izvolite. Čekaj, čekaj, čekaj da snimim. Mnogo bolje. Brate, kako ovo? Ovo nema, ovo nema. Jesi teo ikru? Jao, pa ovo je ljuto. Jao. Šta je ovo, bre? Ovo je sa sirom. Ko je, gospodine? Vidite kako znate. Brate, koliko kida ovo. Ma, hoćemo ovo prvo probati. Ajde, ajde, čekaj, ajde snimi još jednom sve. Vulkano, spajsima, guro. Vulkano? Sve ima u Vulkanu? Vulkano? Svega ima. Svega i svačega, ovdje ima svega i svačega plus ovoga, ovdje ima sira. Hrana je li dobro ili nije? Novi je meni, nismo se još uvek navikli. Ovo šta vam je ovo? Wasabi. Ovo je wasabi? Da. To je kao isto što... Nemoj, nemoj, nemoj. A wasabi jedeš između suše. A što to radiš? A što to radiš? Wasabi jedeš između suše. Hvala vam najlepše. Divni ste. Ja ću da probam, ljudi. Ljudi, aj probaj, Cigo. Čekaj. Mislio sam da ću da umrem. Danijela, vrati se. Ovo kida. Ovo je poruka za moju bivšu. Molim te, vrati se. A nemoj to radit sad. Ima ljudi. A što je on mozav? Pa loše mi je od ovog wasabi. Da ne otrališ. Valim ja da jedem između. E, probaj ovaj. Ovaj mi je preukus. I ovaj srednji je dobar. A ovaj crusty. Crusty crunch. Hrskavo i nema uopšte ukusa. Ovdje nema ribe, brate. Ja ne osjetim ribu ovdje. Ima ikra od gore. A sad malo ovog... Aj jedi, brate, šta se rastuži? Nemoj žuli, nemoj. Malo izmi da neutrališi. Ja volim ovaj. A on neutrališi ti ukus između dva. Da je top. Nisi pomočio sve sve. Da probamo drugi, ljudi. Ovaj, desetka. Ne znam šta su njela. Zvijete, ljudi, ja moram u toalet. Nemoj, brate. Nemoj sad. I da vidimo ovaj šta. Moram. Potpuno su drugačiji. Ovdje mnogo više osjetim rižu i ovo od gore je ljutkasto. Više volim hrskavi, ovo mi je ukusnije. Ali ovaj ne znam šta radi. Zvijete, stvarno, ja moram u toalet. 5 minuta pa ću se vratiti. Ako se ne vratiš... Zaj, da probamo sad ovaj sa sirom. Ali odno je mikrofon. Branko je odno mikrofon i dok se on ne vrati, pa ne moraš, ne moraš skijet bubicu. Možeš da se čuješ. Pa čujem se odavde. Dobroveče, dobroveče. Dobrodošli u suši, kako se zove vrati ovaj bar? Enter suši bar. Ovaj Branko je... Još pusti malo preglas. Barko je isfors, Branko je isforsirao jer je uzeo wasabi koji je jako ljut. Koji je jako ljut. Ovo je mnogo dobro. Ovdje, ja sam probao centralni, a ovaj koji je ovaj baš centralan. Ovo je ljudi, prvi put da sam probao suši da ima ukus. Ovo je dimljeno sa sirom, ne znam šta je ovo. Sad ću ja da probam. Mislim, znam šta je, ali nisam probao. Samo ja ne znam to da jedem, brate, sa ovim. Čekaj. Ja ne znam, ko ne voli suši. Čekaj. Taj nije probao svinju. Mm.
Mićo, hidori. Čega? Ima, ima dosta primesa pirinča. Da. Ali dobar, ali dobar. A ću se... Da si probao centralni ovaj? Jesam. On malo ako ima... Malo je ljutka. Da, ljutko, a ima, ima osjećaj fiš. Sad ću probamo ovaj. Taj ti je najbolji. Taj će se oduševiti. Vidim da ima ikrica, brate. Sad ću probam. Oduševit ću se. Mnogo dobar. Mnogo, ovaj mi je omiljeni. Ovo, ovaj crispy, ljudi, ovaj. Ovaj svi da probate. Hrskavo, preukusno. Juu, koliko je dobro ovo. Ovo je najbolji sushi koji sam ikad probao. Aj kamerman, molim te, uzmi probe. Oj, evo ti moje, evo ti moje, brate, ovo je, ovo je najjači. Najjači. A gde je menijac sa sasom? Ja, ovi Beograđani samo nešto zmišljaju. Pa voledu, voledu. Ajmo. Lagano, lagano. Kako je? To znači kidalica, da joj se bila, sviđa. Kidalica. To znači da joj se sviđa. A ljudi, ovaj nam je odno mikrofon. Ja nemoj, nemoj to raditi. Nećeš. Pa probaj ovaj isto. Ovo mi je više pirinač varijanta. Probaj, ajde, nisi devojčica. Ovo je mnogo dimljeno. Ima sira. Daj sad njoj dosta jela, to je topli obrok za danas. Čekaj da proba centralni. Aj centralni, probaj, on je malo, on je malo, ovaj... On je malo pikat, pa ajde, čekam. Evo ovde te čeka tvoj centralni, to je to. On je malo pikant i malo ima ovaj, jači šmek ove ribe, ali dobro. Tako je, slažem se. Ovaj mi je favorit, znači... A pogledajte ljudi kako imamo prelepog asistenta. Uzmi, ajde da te snimaj. Ajde snimaj, to probaj. Jaj, kako je? Ovo je malo ljutkac. Da, ovaj ti je, ovo je meni najbolje. Da, ovaj, da, ovaj, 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 ja ne znam. Ovo je pobeđio ovdje. Kida bata. Ovo je rajska. Da, da. Ovo je, to je sushi. Ovo je, ovo je ono kao, znaš to da smo Japanci, znaš. Da. Da. Ovaj... Znači ljudi, mi smo konstatacijom skontali da je ovo modifikovano za naše ljude, tako da je. Se njima svidi. Tako ovo je, je više da. Onako japanski, da. Ali... I ovo ovdje. Al, meni se sva ti sviđa. Ovo je ovdje... Mi je onako, baš da sam Japanac, ono, odlepio bi, ali ovaj ovde, kao da sam otišao, brate, u Leskovački roštilj, ali ono, par excellence, varijanta gde, ono, se baš... Kao Beli Bagram. Da. Beli. Ovo ću, ostavit ću dva kad se vrati, ovaj, Branko. Branko je otišao, Branko se isvalavio sa wasabijom. Ljudi, nemam šta reći. Ovaj mi se, što najveće, ovaj mi se mnogo sviđa. A nema mesa, ja mislim. Ili ima? Ima. Ljutkasto, ovaj mi je najukusniji. Mislim, nije, ovaj mi je, ali ovo je dobar. Daj ti ima frišku ribu. Bukvalno dogovorite se šta ćete jesti. Jedan dan jedno, jedan dan drugo, sva tri su dobro. Ne. Nego dođite, uzmete sva tri i uživate maksimalno u ukusima sušija, jer ovaj... Boga mi wasabi, ljutkasto. Jer je suši... Bukvalno nije da se najedeš, nego da stvarno da osjetiš draži ukusa. Tako je. Znaš ti stio bi ohrani, a? Šta? Znaš ti ohrani malo, a? Ma slabo, brate, vidiš kako sam ušao. Možda ti u našoj emisiji. E, video sam vas slučajno, pa rekao ja da se ogrebem, brate, e, dobro neki pregled. E, dobro si ovaj pobegao, brate. Pa da, ne bi ja upao, brate, da on je otišao u WC. Izgledamo, stvarno nije dobro. Uraz. Ljudi, ne, wasabi jako... Zera mi čisti nos, Ren, čisti mi nos. On je uzeo, bre, koliko je? On je uzeo ceo wasabi, zato mu nije dobro. Da. Možda otiši da trenira. Čuje da ovo treba da se plati, pa je skonto da bolje da pobegne. Za mene, evo ovako iskreno... Moram držati mikrofon, ljudi, da ne znam kako se čujemo. Uzeo je Branko drugi mikrofon. Sad će, na video ćete se čuti kako Branko povraća, verovatno. Stvarno ne znam kako se zove, jer sam upao slučajno. Ovo mi je broj 1, ovo mi je broj 2, a ovo mi je okej, okay, ali kod da sam ga ja kući spremio. Ja sam probao dosta suši, ovakav nisam probao. Pa... Nešto je vidi, ovo ima, je sir, ovo je sir. Jeste, sir, jeste. Mešali su sir i ribu, brate. Jeste, ali imam neki, ima i tu i tu, ne, vidiš koliko ima tu ribu unutra. A, ja volim. Da, i čoko bananica, vidim, čoko Kako je Branko ovaj pobegao? Znači šta je poenta? Kada jedete tri različite vrste sušija, prvo,
Znači, soja sos ne služi kao supa, nego ovako malo da umočite, čisto da vam pojača ukus. A u, osistio drugo, mi je sve nozdobre ovaj Rembrandt. Tako je, drugo, između dva sušija napravite pauzu i uzmete ovaj, kako zove ovo? Džumbir. Uzmete džumbir da neutrališe ukus. Da očisti paletu, da biste mogli da uživate u drugim ukusima. A u nekoj japanskoj emisiji koju sam gledao, wasabi služi kao pojačivač ukusa. Vidi, Branko ga je baš pojačao. Ali to jeste, zato što ti se onda otvori taj ukus za ljutog i onda ti se svi ostali budu onako nadraženi više. Ali Branko je baš pojačao, pa je morao da ode da zove Kevu. Ali ja mislim da on to namerno za video i da se malo zajebalo. Pa ne, otišao da zove mamu da je pita šta da radi sam. da, ali u suštini, ovaj... Moja topla preporuka, isto slažem se. Ovo bi uzimao svaki put kad dođem, ne bi ga menjao, prebrutalno je, bolje ne bi ni da probam, od ovoga bolje nema. Vidi, ovo bi naručivo svaki dan. Baš ukusno. Ima i onaj taj zaloga. Između jagnjetine i prasetine, ovo bi naručio svaki dan. Evo, Branko se konsultovao s mamom i vratio se, pustit ćemo ga nazad. Mama mi rekla da mogu da to... Brate, ako nisi gadljiv, evo... Nisam, naravno. Brate, nemoj da mi odmah... Probaj ovaj video. Pa niste čuli sve meni bio... Čuli smo kako se povraćao, da ići tu emisiju. Da, nisam ba ja povraćao. Sad stoje dva mikrofona. Probaj ovaj. Ovo je najbolji. Traj. Aurel, stoje dva mikrofona. Da ga umočim. Malo ga močni, samo malo. Probaj, to je najbolji koji se najkada. Znači. Najjači. Hvala. Si ti probala ovo? Ovo bolje od prasetine, bre. Ajoj, čekaj. Daj 20 prasića da zakoljem sad i da ih bacim svo meso. Gledaj ti ono, upali su neki prs. Ej, polako. Čekaj, ide još. Čaj čoveku nek jede. Kome? Ovaj ovde je pobjeda. Ao, ima i slatki, nije valjda. Ja druge neću da probam posle ovoga. A znaš ti koliko je ovo dobro? Ovo je ljudi moj favorit. Ovo ako ne probam. Ne, ovo je prvi sushi koji smo jeli. Da. Prvi sushi ikad. Ovo je prvi sushi ikada koji smo jeli zajedno. Ja bio u fazonu, a imam... Uzmi ovaj. Hvala vam. Ali nema sira. Neutrališi ga prvo sa džumbirom. Ljudi, ja bio u fazonu, ono imam 115 kila, šta raditi, jesti slatki sushi, šta možda radit sa 115 kila. Ovo stvar. Da probamo cheese. Tako da probamo cheese. Ajde. I taj je dobar. Dimljen, osjetiš dimljenost. Ali mi je one pobjeda, one mi je pobjeda maksimum. Dim, roštilj. Pa ovaj? Jako je dobar. Kad bi napravili da ima ono krispi što ima ovaj? Dobro, taj krispi ga busta, brate. Pa ne može, brate, sad baš da bude sve tako kao što je onaj. Ajde da probamo ove slatke, jel? Banana, pirinač, Nutella i ovo je kora od zelja. Ajde. Ko nije da slatko, ja tučem sir. Ma nema šta, ima i plazmu. Nema bolji sushi u Srbiji ako ima, javite se da dođem tamo da vam jebe malo. Čavim se. Ajde da probam ovaj, ja mislim nisam probao. Nisi. Taj malo ima šmek, malo je pikantniji, ima šmek na svežu ribu, ja mislim da taj najbliži originalnom sushi. Aha. Okej. Ja najviše volim ovaj, jer je modifikovan, brate, po našem ukusu. Ovo je, brate, kao na prve, da bude junk food. Ne. Bio sam sa Marijom, gledaj sad. Ja sam bio sa Marijom u Sakuri, na primjer. I tamo je kao pravi sushi, ovo. Brate, ja neću pravi sushi, hoću da ga ti modifikuješ. Da ga ti napraviš da to bude... Ukus našeg naroda, da. Daj pljaskavica da bude, da ima ukus pljaskavica. A ne lupa. Ja, ovde umazan kode. Ovo je... Jedi, Bibi. Ovo je čokolino. Bibi. Jedi, Bibi, ove slatkiše. Pojao sam tri, aj uzmi, brate, ovo je najjače slatko. Aj, Aura, probaj. Ajde, Aura, da probaj. Inače, ljudi, Aura je... Predstavio sam, rekao je radno. Moja asistentka. Ajde ti ga, probaj. Nema mikrofon, samo reakciju bacim. Samo ćemo reakciju da bacim. Samo nemoj da kažeš... Sviđa je. Majstore, kaži mi, mili moj, ako se sećaš, ovo je centralni, on je malo pikantni i ima najveći šmek ribe. Ali ovaj ovde što je bio, ima onako krispi ukus sa
ikrom. Da, da, da. Taj mi je najjači. Ko je to, Dragon? Ne, to je Vulcano. Vulcano. Vulcano je najbolji. Vulcano je najjači. Najbolji sushi na... svetu, druže, znači, je li ima negde bolji sushi? Nema! Je li ima negde bolji sushi? Dobro, nema! Vidi, jeo bi ga do besvesti. Čačkalin! Napravimo da odgovara. E, čovjek nam je čačkalica dono. Čakaže, molim vas jedan račun cash. Hvala. Franko plaća. Ljudi, ja moram da platim, zato što, u stvari, ja sam odradio, ali ti plaćaš. Dobro, plaću ja ovaj put. Sljedeći put, ljudi, bibi časti. Glasajte u komentarima šta jedemo sledeće, znači, bilo šta. Ne glasajte. Sve ima. Snimi, bre! Ne treba da glasaju. Ne, ne obožavatelji... Znači ovako. Znači, obožavatelji padaju trans, prište, obezbeđenje... Ja ovo ga Branko, izbacite ga! Ogleda sve pločice. Služaj, znači, ovako. Šta sam ja krenuo da pričam? Glasite šta jedemo sledeće, možete i nešto čudno, naprimjer, mislili smo možda puževe ili tako nešto. Ali, znamo, znamo mnogo dobrih restorana koji bi sad su da istražimo. Kada ja kažem da glasate nešto sledeće, znači da bi vi časti sledeći. Mogu ja da vam dam predlog. I da će onda časti, tako da glasite nešto što je skuplje. Šta budete glasali najviše, to će biti. Mogu ja da vam dam predlog. Da sednete na avion, da odete na Maltu. Nemoj mi Maltu spominjati. Srećna slava domaćina. Idete zeći ili puži na Maltu. Idem na Maltu, moram firmu da otvorim sa Đurom. Aaaa, Đure euforija. Znaš ko je Đure euforija? Ništa ljudi, mislim, nije ništa. Čekamo račun. Koliko smo skrivili? Vlasnik vas puno pozdravlja. Da je sve pokriveno. I da budete ponovo naši dragi gosti. Hvala vam. A nije fair. Nije fair. Ljudi, a jel možemo... Pa... treba račun da slikamo, ne? Ma šta ima? Hvala vam puno. Ljudi, napisat ćemo vam sve cene, u stvari izbacit ćemo račun. E, ali čekaj, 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 vlasnik nas časti, dobro. Da, da, ali ja nemam torbicu, evo imam. Vlasnik nas časti. Gospodine, vaše ime? Slavko. Slavko, vlasnik nas časti, ali Slavko, evo za vas malo. Hvala lepo, gospodine. Hvala, hvala tebi, Slavko. Malo podvrži, što kaže. Da. Eto, ljudi, na kraju... sam ispao naj, ono, win-win kombinacija. Da, ja, majmune, reći samo da, iako, hvala vlasniku, koji nas je prepoznao, nas dvojicu, da. Ali svakako, nijedna reč koja je ovdje bila upunjena, koja je bila ovdje izrečena je istinita. Sve je istina, da, je dođite pa probajte, i to je to. Pa evo, pošto nas častio, dođite, probajte, sad ćemo, nećemo blurovati ništa. A ono dođeš kao, blureš, ma najbolji sushi, ali niko ne zna gde je. Nis Petrol, ljudi. Tinky Winky. Gypsy. Hvala. Tinky Winky Gypsy. E, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, bit će mnogo još. Ovo, ovo je, znači, ekskluzivni. Ovo je, nemojte ni da gledate, ne morate. Znači, prva emisija, ljudi, što se tiče ovog serijala, bit će ih još mnogo. Ostanite verni. Ostanite verni. Like. Idite u crku, nedeljom. Pišite u komentarima da mi se bivša vrati. Da. Naravno, vidjet ćete još mnogo iznenađenja u streamu, već sad upravo krećemo za Beograd po još jedno iznenađenje. Sve ćete vidjeti, pratite gde može da se prati, lupite like, ostanite uz kanal i pozdrav za stream. I vređajte Stevu. I vređajte Stevu. Vidimo se u sledećoj emisiji. Ja ga bukvalno bolim šta se kaže za kraj. Isto kao što mene vređa. Al bukvalno.